Na prostorima bivše Jugoslavenske Republike Hrvatske takozvane demokratske promjene u 90-im počinju formalno godinu dana ranije 1989. godine. Te godine dolazi do osnivanja velikog broja uglavnom nacionalističkih kroatocentričnih stranaka, kao što su Hrvatska demokratska zajednica pod vodstvom bivšeg Titovog generala Tuđmana, Hrvatska demokratska stranka braće Vlade Marka i Marka Veselice, inače nastala kao frakcija HDZ-a, Hrvatska demokratsko-kršćanska stranka koja se kasnije spojila sa HDS-om, formirala neku Hrvatsku kršćansku uniju, kasnije nestala, Socijaldemokratska stranka Hrvatske SDSH Antona Vujića koja je kasnije ušla u sastav SDP-a Ivice Račana, Istarski demokratski sabor, Hrvatska socijaliberalni savez Dražena Vudiša i Hrvatska narodna stranka Savke Dabčević Kučar. Osim toga, obnovljene su neke stare stranke, kao što je bila Hrvatska seljačka stranka, u početku je vodio Ivan Zvonimir Čičak, zatim Hrvatska stranka prava, u početku vodio Dobroslav Paraga, ona je imala razne pojavne oblike, tako je postojala neka autentična, čista i razno razne. Savez komunista, za razliku od Saveza komunista ovdje u Srbiji, Savez komunista pod vodstvom Ivice Račana transformisao se u Savez komunista Hrvatske stranku demokratskih promjena, a kasnije su, to je ovaj sadašnji Milanovićev SDP, a onaj socijalistički savez koji je ovdje u Srbiji, kao što je ovdje SPS nastao, tako što se spojio Savez komunista i taj bivši socijalistički savez, u Hrvatskoj je to formalno bila stranka, ona je čak izašla na izbore, zvala se socijalistička stranka, pod vodstvom Željka Mađara. Oni su zajedno, inače, na prve izbore izašli kao lijevi blok. Zato vreme drugih konstitutivnih naroda u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, Srbi kasne sa političkim organizovanjem. Organizovanje Srba u to vreme je bilo u pokušajima formiranja srpskih kulturnih društava, kao što su pokušaj obnove rada Srpskog kulturnog društva prosvjeta u Zagrebu 88. i 89. godine, formiranje Srpskog kulturnog društva Zora u Kninu, u početku je to bilo sprečeno u julu 89. godine, a onda je formalno i osnovano u novembru 89. godine u Plavnu, za one koji sećaju, to je nekad vodio i ovo Opačić, formiranje Srpskog kulturnog društva Sava Mrkalj na Kordunu pod vodstvom Mile Bostića. Početkom 90. godine, 27. januara na Svetog Savu, grupa političkih srpskih prvaka Sjeverne Dalmacije i Južne Like okuplja se na neobilježenoj jami Kuk kod Donjeg Glavca, u kojoj su Ustaše u Drugom svjetskom ratu bacile veliki broj Srba. I nakon toga u Donjeg Glavcu donosi odluku o osnivanju nacionalno-demokratskog pokreta Srba tih prostora Srpske demokratske stranke. Ona 20. dana kasnije i formalno, ona je nakon 20. dana i formalno osnovana 17. februara u Kninu i izabrala svog prvog predsjednika akademika Jovana Raškovića. Inače, 11. februara 90. godine u Vojniću je osnovana Jugoslavenska samostalna demokratska stranka pod vodstvom Mile Dakića, ali ta stranka nije dugo zaživjela, nakon nekog vremena ona je faktički nestala sa političke scene. Prvi višestranački izbori u Hrvatskoj bili su raspisani 22. aprila 1990. godine, a drugi krug je bio 6. maja iste godine. Izbori su raspisani za tri doma sabora, Društveno-političko vijeće, Vijeće opština i Vijeće udruženog grada. Biralo se ukupno 351 zastupnik. Do tada vladajući SKH SDP izbore raspisuje po većinskom sistemu, očekujući da će zbog većeg izbora kadrova postići bolji rezultat. Međutim, skoro dvotrećinsku većinu od 205 mandata ostvaja HDZ. SKH SDP u koaliciji sa socijalističkom strankom, taj takozvani lijevi blok, osvaja 107 mandata. Koalicija narodnog sporazuma, ove sve ostale male hrvatske stranke, osvajaju 21 mandat, a Srpska demokratska stranka osvaja 5 mandata, 3 mandata u Kninu, 1 u Gračacu i 1 u Donjem Lapcu. Obično danas kad se o ovom vremenu govori, postoji zabluda da su Srbi tada glasali za Račana. Međutim, to baš nije tako. Naime, tačno je da je na Račanovoj listi u Sabor ušlo 32 Srbina, ali prava istina da oni nisu imali protiv kandidata iz Srpske demokratske stranke. O čemu se radi? Kao što smo ranije vidjeli, SDS je kasnije osnovan 2 mjeseca pred izbore, za koje je zbog toga većinski trebalo imati organizovane opštinske odbore svuda. Do izbora SDS je uspio da formira tek 5 ozbiljnih opštinskih odbora, Knin, Gračac, Donji Lapac, Benkovac i Obrovac. U ovim opštinama osvojio je lokalnu vlast, a u 3 opštine pobjedio na parlamentarnim izborima u Benkovcu i Obrovcu. SDS nije istakao kandidate za Sabor.
Tačnije, SDS je istakao samo 12 kandidata ukupno za sabor, s tim što 7 ovih kandidata koji nisu prošli, kandidovani su u sredinama u kojima je bila hrvatska većina, te su ti kandidati poraženi od strane HDZ-a, a ne od Račanovog SKH-SDP. Istina je da na ovih 5 mjesta gdje su prošli kasnije poslanici SDS-a u sabor Hrvatske, Račanovi protukandidati su potučeni do nogu. Kasnije se pokušavalo da se ospori pravo SDS-a upravo iz ovog razloga, da se ospori pravo SDS-a da bude nacionalni reprezent Srba u Hrvatskoj. Ali su sva kasnija politička dešavanja, referendumi u organizaciji SDS-a, Srpski sabor u Srbu, formiranje svih nacionalnih institucija od zajednice opština Severne Dalmacije Like, Srpskog nacionalnog vijeća, SAO Krajine i konačno Republike Srpske Krajine, pokazalo je da je ovo bio reprezentativan politički pokret Srba iz Krajine i Hrvatske. Ovaj politički pokret dobije ogroman zamah u ljeto 1990. godine i kasnije 1991. Stvaraju se srpske institucije za okruženje nacionalni prostor i stvaraju uslovi za pravedno rešenje srpskog nacionalnog pitanja. Tada izbija rat. Srbi relativno brzo zaokružuju svoj nacionalni prostor bez velikih žrtava i dovode neustošku vlast u Hrvatskoj pred poraz i kapitulaciju. Međutim, takozvana međunarodna zajednica i Zapad vrše pritisak na režim u Beogradu koji munjevitu srpsku pobjedu usporava i zbog nesnalaženja od strane JNA, pogotovo u operacijama Vukovar i Dubrovnik, stvaraju uslove da se Hrvatska proglasi žrtvom i isposluje se međunarodno priznanje. Pod pritiskom Zapada, s kraja 1991. i početkom 1992. godine, režim u Beogradu prisiljava vlast u Republici Srpskoj Krajini da prihvati Venceslav plan o dolasku Ujedinjenih nacija. Tada dolazi i do podjela ukrajinskom rukovodstvu. Deo vlasti u Republici Srpskoj Krajini tada pokazuje kooperativnost i to se pokazuje kao kobno. Pokazat će se kasnije po cijelu Republiku Srpskoj Krajini. U junu mjesecu 1992. godine, tek par mjeseci nakon prihvatanja Venceslavog plana, dolazi do napada na Miljevački plato. I umjesto da dođe do intervencije, da se Hrvatska kao vjerolomna strogo kazni, ništa se nije desilo. Što je Hrvatskoj bio posljedica za kasnije zločine na Maslenici, znači to je bila operacija na području Maslenice, Peruče, Ravnim Kotarnim i Malom Alanu u januaru 1993. godine, Medačkom džepu u septembru 1993. godine, zločinačkoj operaciji Bljesak u maju 1995. godine u Zapadnoj Slavoniji i konačno najvećem etničkom čišćenju u Evropi poslije Drugog svjetskog rata u zločinačkoj operaciji Oluja u augustu 1995. godine. Na ovim primjerima jasno se može zaključiti da je ovo bio prelomni događaj na području cijele bivše SFRJ i da je to najočigledniji primjer politike štapa i šargarepe koji je prema nama vodio Zapad. Otprilike mislim da se tad na neki način pokazalo da je Zapad shvatio ako dovoljno pritisneš Jugoslaviju i Srbe da će oni u određenim momentima da popuste. I još samo nešto za kraj. Ne mogu da ne pomenem presude u Hagu. Kad pogledate presude u Hagu, doćete do jednog podatka da su sva državna rukovodstva svih srpskih zemalja da se nalaze u Hagu, a sve ostale bivše republike ne. U Hagu su sva tri predsjednika suđeni, sva tri predsjednika Republike Srpske Krajine i Babić, i Hadžić, i Martić, komandant vojske Mrkšić, isto tako iz Republike Srpske, i Karadžić, i Biljana Plavšić, i predsjednik Skupštine Krajišnik, i Ratko Mladić kao komandant vojske, Slobodan Milošević, kako se zove, Perišić i ovaj, ne Milutinović, nego mislim na Andriju, na Dragoljub Vojdenića. I tu imate tačno jednu određenu zakonomjernost. Srbi za zločine na području Krajine, na području Hrvatske se sude i presuđuju samo Srbi iz područja Krajine, za zločine u Republici Srpskoj se krive samo Srbi i Srpske, a Srbi i Srbije se presuđuju samo za Kosovo. Šta to govori? Otprilike možemo doći do zaključka da je jedan od tih instrumenata Međunarodne zajednice i Zapada je upravo taj Hag, s tim šalja ovakvu poruku. Državotvorni pokreti Srba zapadno od Drine su nedozvoljeni i oduzimanje Kosova Republike Srbije se na neki način svodi u nekakve njihove nove zakonodavne mere
i da na taj način da se na taj način legalizuje otimanje Kosova Republici Srbiji. Kao što sam rekao ranije, širi, malo širi tekst o svemu ovome daću za sajt, da, pošto smo malo odužili, toliko za ovaj put. Hvala. Kada govorimo o demokratiji, onda pre svega imamo u vidu onu formu koja je nastala oko njenog demokratskog jezika. Tu pre svega mislim na Sjedinjene države i Zapadnu Evropu. Međutim, to je najpre neki idealistički i propagandistički pojam, neophodan da bismo razlikovali abstraktnu i ideologizovanu demokratiju od njenog realnog sadržaja. Ako izvršimo takvu podelu, vidjet ćemo da je demokratija uvijek pretežno bilo samo element zapadne vlasne konstrukcije. I to pre svega s polnjem, koje generalno nikada nije bila, niti je sada demokratska. Dobro je primitio Andrej Kursov kad je rekao da je paradoksalno što je uvijek, kad su tokom istorijskog procesa spolne forme vladavine bili demokratičnije, realna vlast u zemljama istinske demokratije uglavnom prelazila u ilegalne i zatvorene suštinski antidemokratske nacionalne strukture svetskog dogovaranja i vladavine, predstavljene u masonskim, pseudomasonskim i principijalno drugačijim strukturama. Нарастање подела измеѓу идеалног и реалног представува суштину еволюција демократија на Западу. Еволюција која е 1970 година упала у кризу, а суштински тоа е била демонтажа демократија као реалности, уз релативно очување демократија као идеолошки форме, која нема никаков содржај или га, в најболем случаю, има минимална. Вектор процеса еволюции людского рода усмирен е на оно, што називамо демократизацијом, американизацијом и глобализацијом. И ако су овие поемови слабо добитни, они ипак означавају еден те исти процес. Процес се приказува као хумана, несебична и ослобаджувача мисија, предводжена Западом, као посебно достигнуће у развоју цивилизација. У реалности овој процес подразумива да западни свет треба да пороби цело човечанство. Демократизација една земја не значи само пуко позаемливање одредених вредности и појава западног начина живота, створенот на Запад. Веч и самих основа живота для земја, као што менталитет, идеологија, систем управлянја и социјална организација друштва. Тактика демократизации состоится от следующих мер. Дискредитование своих основных атрибутов державно-дружественных систем Земли. Добиться демократизованную систему. Высточку из озимания кризы у державном аппарату, идеологии и экономии. Дестабилизация, деление становления на неприятельские группы и держание у стане вечного хаоса низкого интенситета. Атомизация дружества. Подражки сепаратизму, усмиренном против державнотворной нации. Вводжением психоисторических ратов. Уничтаванием национально-державнотворных начин живота, кое органски настал у том народу. Своевременно и Петр Столыпин подпуну тачен рекло. Да и народ, кое нема национал самосвест. Джубре и скок цениться те други народи. Овоме нас учи история. Оголика држава, која и ранее постојала, не е у стање да се одбрани. На место народа која не стоја долази нови нација. Подкупливање интелектуални елите и привилегированих слоева, изазивање зависти код становништва, која се демократизуе према западном изобилију и стварање илузија, да че ако та земја подже путем промена по моделу западне демократије, онда то изобилие у најкраћем року биде доступно и самом народу. Инфицирање друштва породцама Запада, ширање ништавних идеја, наменених интелектуално најпримитивнијим и најдеморализанијим слојевама људи кои су лишени осеќање граѓански одговорности за судбину своје земље. Уништење привреде и доводжење исте у зависност од меѓународних финансиских институција, узе стварни слики да је Запад
sebični spasilac zemlje koju demokratizuje. Znači, demokratizacija označava puko počinjavanje i poboravanje zemalja i naroda. Nije slučajno posle dinamički kancelar Franz von Papen istakao da je nacistička država nastala tako što je do kraja prošla putem demokratije. To je logičan i zakonomjeran ishod. Ishod zbog kog je samo SSSR izgubio 21 milion civila, mirnih građana. Etnorasistički plan Trećeg Rajha, a poznat je da protiv SSR ratovala Hitlerova ujedinjena Evropa. I zato je Treći Rajh predeći Evropske unije. I plan Ost podrazumivali su fizičku likvidaciju pre svega Rusa i Jevreja. Podsjetit ću na opštepoznatu činjenicu da su u periodu Hladnog rata demokratsko stremljenje Sjedinjenih američkih država realizovano je na sljedeći način. Svrgavanjem više od 50 stranih vlada, rušenjem nacionalno-slobodilačkih pokreta u više od 30 zemalja i bombardovanjem više od 30 zemalja. Proces porobljavanja je tek počeo. Njime će biti ispunjena čitava istorija čovječanstva u 21. veku. Početak su bili Jugoslavija, Sirija, Irak, Libija, Egipat, Ukrajina. Aleksandar Zinoviev je govorio da će to vjerovatno biti istorija koja će po svojoj tragičnosti u mnogima prevazići sve tragedije iz prošlosti. Запад и помощью демократизаторских инструментов, войнам, агрессиям и агентурам привладимого сектора украл у Сербии территорию Кима. И пройдон располагали Пентагона, как база Бонстил, и шифтерским организованным криминальным бандам Глобалом Иго. У первой фазе светской явности и помощи координисанных пропагандным крата было наметнуто представо Сербии, как у земли маньяка, злочинаться и свекликов зла. Таби потом Запад, которым ведет Садем, користичи тај изговор реализовао оружену агресију и окупирао земљу, што је у овом тренутку фактички довело до уништенја српске државности. Србија је Западом важна као стратешка тачка. Међутим, Србија ће као духовно, историјски и генетски тут же појава иманентно остати противник Запада све до потпуности принудно не измени своју внутрешњу природу и суштину. Демократизация – есть средство за правление топ блендированного выхлопа и сталый изговор за операции промене средств. Желим да истапнем, да главное оружие Западу, по нападу и проявлению Сербии не только война сила и мощь, колико идеологическая парадигма демократии, чьи инструменты реализации до капиллярных него подкопывать земли, кои су изложены агрессии. Запад є створив криміногенний конгломерат албанських організованих кримінальних груп. Він є наоружує і обучує сепаратисти. Фактично, Запад їх і формував као систем, прецизній као антисистем, кої є інспірисан екстремним етнофобіям. І то він і істий Запад, кої є Сербію вже босив за злочини над албанцями на Косово. Зараз у суварійній операції кажнявання Сербії появлять джелати. Вооружені снаги СД і НАТО. Ціль агресії і колонізації Сербії – ліквідація Сербії као суверенних дружства і одузімені сербського народу національного суверенітета. Сербіма треба одузити свойство народа, що є равно убійству. Державність є суверена і неприкосновена. То значить, да вона законськи не признає і не може де признати у оквіру себе починених дружства ни одну другу власть, и не может ни с каким, кое изван державности, да ту исту власть в деле. Твердилось, да че западный модель демократизации донет и сразу разве гармонию и проспиритет. Но что тем посмотрим на реальность на Косово, она и мало другая. Само уже факт, и он 99 годы, само что и завершена НАТО агрессия. Многие сербские кучи со сравнены со землем, вришу сваки трак сербского присутства албанца. Чак ни западни представници не могут да причути овый ужас. Они не могут да не говори о проначенном телема убийных серба. Цитат. Нико не искланил сербски лешевый поясом налажен на своим могучим местима. Майки и супруги от этих серба приклинились у званичники да им се наидраже проначу. Али вечина них никогда не и проначена. Чак мимо никой су били мертвы. И
italijanski nedeljni izveštaji kao zastrašujuću činjenicu na činjenicu navode da je 70% od ukupnog broja otetih kosovskih Srba nestalo kad je rat već bio zvanično završen. To je bio prvi rezultat preventivne demokratizacije nakon okončanja NATO agresije, čemu odlično znamo učestvovati svim ovim operacijama koje nalažemo srpskih stradalih ljudi. Dakle, na prostoru Kosova i Metohije na najzverskiji način bila je uspostavljena kontrola SAD i šiptarskih organizovanih kriminalnih bandi. Dozvolite da vam predstavim neke rezultate direktne demokratizacije koje se najbolje manifestuju preko njenog najvećeg konkretnog dostignućeg navodnicima Briselskog sporazuma. I to je samo na današnji dan. Šta se tiče izbora? Izbori za Skupštinu Srbije na teritoriji Kosova bit će održani mimo zakona Republike Srbije pod nadzorom OEBS-a poput glasanja u dijaspori, što implicira da je Kosova strana država. Prošli izbor. Beograd je, kršeći Ustav i zakon Republike Srbije, prvo raspustio skupštine, opština koje su funkcionisali u sistemu Srbije, razrešio predsjednike opština koji su bili legalni i legitimni po Ustavu i zakonima Srbije, a zatim kandidovao svoje pristalice na nelegalnim kosovskim izborima po kosovskim zakonima. Naprimjer, formirana je opština Mitrovica-Selo u kosovskom sistemu. I šta? Opština ne funkcioniše, nema zgradu, budžet je joj svake godine je manje. Opština ne učestvuje u planiranju svog budžeta, a donošene odluke niko ne sprovodi. Sporazum za SEO može biti primijenjen jedino u skladu sa odlukom Ustavnog suda Kosova. Ambasador Velike Britanije, veliki prijatelj na Kosovo, Rory O'Connell, kaže da je sporazum u ZSO imao za cilj transformiranje paralelnih struktura Srbije na Kosovo. Govorim da li čuvi, ništa ne prijeva. Glavne cilje ZSO bio je ukidanje ili demontaž preostalih institucija Republike Srbije na Kosovo. Pravosuđe. Više od 200 radnika srpskog pravosuđa na Kosovo i Metohije sada ostaće bez posla, nakon što je Sudski savjet Kosova raspisao konkurs za integrisanje sudske administracije. Civilna zaštita. 12. januara u skladu sa sporazumom Beograda i Prištine od 26. marta civilna zaštita je rasformirana. U ekonomskoj sferi strana fizička i pravna lica mogu steći pravo vlasništva nad nepokretnostima i pravo koncesije i eksploatacije resursa u državnom vlasništvu, uključujući prirodno bogatstvo i infrastrukturu. Руки за окружен. Косовски безбедносни снаги 2016 треба да бидат трансформисани во војско Косова, под наводницама Хашим Тачи е изјавио да ќе радите на успоставлење оружених снага Косова и важни приступање програма партнерство за мир. Значи, оружени снаги Косова, Република Косова, заедно со Србија во партнерство за мир. Сјајна интеграција. Значи, то Хашим Тачи планира за наредни 5 година. Активирала се Ана. Припадници Ана снимлени су како едно оружение дугим целима веќе. Сада веќе дугим целима не гонитрија со пуни горбени готовности у намере да ако буде требало и силом спречи изгуб, како они кажу, издаја и отримани делова територија Косова. Ана се налази у више делова Косова и Метохија, али и у Албанији, и у Македонији, и на юг Ова терористичка група е организована, добро тренирана, може би за мисли милиша, има единица, батальона, бригада, специална единица, сви су добро обучени. Джихадисти. Мрежа за регрутовање со седиштом во Анкони, клучна е тачка завезена во Албану. Саудиски, кувајтски и установи других заливских земали створили су мрежу Джамија. 100 их е изграчено на Косово за само 10 година. И центра за верски студии, чиј правеци било ширење милитантна интерпретација ислама меѓу локално становиштво. Криминал. Косово се сматра центром организовано криминала. Со ПОК су контролисани све криминални активности широк Европа. Косово е поделено на три региона организовано криминала Дриница, Допаджиња, Метохија и Лаву под контролом бивших предводников ЧК. Они има близки вези со локални представници на власти, албански политичарима и убийци у јужним српским областима, као и у Македонија. То значи,
ni mogućnost tužbe kroz sakupljenje dokaza u njihovom delotnostima, a koje će sudu povesti do poteškoće da dokazivanje, na primjer, u raspodeli ugovor ubistva, korupcije, pojedinih priskih funkcionera, u planiranju i izvršenju aktivnosti pranja novca. Niti regionalni vladini krugovi, niti izvršni vladini krugovi imaju interes za suzbijanje kriminala zbog svog učešća u sistemu. Htjela bi je da obratim pažnju na Drinjinsku grupu. Tuljeksovo tužilaštvo kao da osudilo pripadnike Driničke grupe na 59 godina zatvora zbog ratnog zločina, ali niko od njih nije osuđen za ubistvo Srba. I najstrašniji zločin bio je u logoru Lipovac koji je držao Fatmir Limaj, on je bio zapovjednik, komandant logora je bio Hašim Tačija i do sada ništa nije raščišćeno. Logor Lipovac je dokaz da je bilo puno žutih kuća na Kosmetu, i samo Albanije, ali i na Kosmetu. Procene raseljeničkih udruženja govore da je između 300 do 500 Srba skončilo živote u tim logorima. Oni su bez sumnje bili u najvećoj meri žrtve trgovine organima, njihova sudbina i dan danas ne poznaju. Druga, Kosovo i ceo prostor Zapadnog Balkana i dalje će da ima ključnu ulogu tranzitnog regiona u trgovini drogama. Ima tzv. Republika Kosova i svoje sobstvene kaznene organe, to albanska poveštena služba ŠIP, u stvari to je servis koji se bavi uglavnom špioniranjem, zastrašivanjem i fizičkom likvidacijom svih vlasnika, posebno protivnika organizovanog kriminala. Sada šta radi Zapad? Naprimjer, ambasada Nemačke u Prištini više ne prima pasoše Republike Srbije, izdate u Koordinacionoj upravi za Kosovo i Metohiju, a prima i isključivo kosovarske, odnosno kosovske dokumente. И где-то Тахирия наявила, да, вот 18 апреля више никакого не важа, не важа сербская документация, сербия наявила супротесте. И так вот долазим до заключка, что испоставилось, да, где наэффективнее средство за признание Косово, управо и приступ, кое важе никогда нечему признать Косово. За параллельным разом нормализации, односно у складу со западным заходом. Preko ključnih igrača, multifunkcionalnih posebe kao okoliti, tači, koordinaj, postoje najbliže veze između politike, privrede i međunarodno-operativnih kriminalnih struktura na Kosovo. Postoje samo prividna neobjašnjivost onog što se trenutno dešava na Kosovo. Realno objašnjenje je očigledno. На Косово є був примінен модел бабушки, русські дерев'яні лудки на розклапанні. Перше ніво біла є демократизуюча фасада, із кої Западна Європа і Америка у серцю Європи на Косово промовішу, легалізую і інкурішу терористам і тероризм на найвищому ніво. Із-за фасадних модела прийсти другі, істинські модели. Нажалось, овий модел не можуть назвати ніяк подробче, осім аутопсію. Речь є о одозіменню дела території ради розарання власної підтримності. Обдає річ о своєвирсному самосоціруванню. Нація, коя не гіра собственної вредності, нація, коя се не баві ізбірним державності, віч нінім уніштенням, осуджений є на пропасть. Неодговорність політичкі класи, убіток репутації власті, слаблені державних інституцій, довещі до того, де чи западні експерти, кої у суштіні владує землю, приобліковані хаотичний систем у волничку стані. У одреженому моменту постачі неізбіжно стихість у уніштені територіального інтегритету, суверенітету і дружственно-політичкого системи землі. Може се стечу тисок, да є об'єктивно неізбіжен садишній модел демократизації. Демократизуючи глобализация. Меджутим, то не и так. Демократизация на Америке начин представляет самую едну от варианты развоя, могучие и другие. Мультикуларный модел, кое предпоставляет со своим друга правила своего положения, заснован на поштуванию и учивочивание державного суверенитета и равноправной соравной державы.